organizacije Svetionik, jer eto ja sam u toj mojoj televizijskoj emisiji koju smo započeli u Ostrogu, ja sam tu televizijsku emisiju, odnosno internet TV emisiju, nazvao Ostroški Svetionik, jer Svetionik je zapravo nešto što osvetljava onim putnicima na pučini, a isto tako simbolično na pučini ovoga života. Svetionici su nekada, naravno danas to više nije bitno, postoje raznorazni elektronski uređaj, ali nekada su svetionici bili beskrajno važni moreplovcima koji su obilazili i istraživali nove svetove, da se ne nasuku na hridine i da ne potonu. Znači, u simboličnom smislu, nama su danas duhovni svetionici beskrajno potrebni, da se ne bi nasukali na duhovne hridine, na zamke i laži ovoga sveta, koje se trude danas, pa u najboljem smislu, najblaže rečeno, da nam isperu mozak, da bi tako ispranog mozga bili poslušnici i sluge ovoga poslednjeg svetskog poredka, ne volim da kažem novog, jer novi svetski poredak, ponovit ću se, je nastao sa dolaskom Sina Božijega, Spasitelja Isusa Hrista, pre toga je bio stari svetski poredak, sa dolaskom Sina Božijega nastaje novi svetski poredak, a mi sada polako nalazimo i ulazimo, prožima se ovaj novi svetski poredak sa poslednjim svetskim poredkom, posle koga poredaka više neće biti, jer tako piše Sveto pismo, tako sve sveti oci govore, a i tako sam Bog nama rekao kroz Sveto pismo, da u ta poslednja vremena će univerzum otići u ognjenoj stihiji i formirat će se novi univerzum, koji da da Bog da svi mi doživimo na duhovan način, u tim novim preobraženim telima, kako to današnji raznorazni poklonici dalekoistočnih duhovnih sistema vole kažu astralnim telima. Naravno, to će biti neka vrsta takvih tela, ali oboženih, gde neće biti više organa za probavu, znači neće biti digestivnog trakta i urogenitalnog trakta, nego ćemo biti svi negde oko 33 godine, tako kažu sveti oci, moramo im verovati, pošto su oni tamo i bili, i da ćemo se radovati. Tamo će biti neka nova dinamika. Neko kaže, pa kako to stavi raj nešto tamo, šta, svi ćemo da sedimo nekom vrtu i zar nam neće postati dosadno posle vesnog vremena? Zar ne bi bilo da bolje da tu ima malo neki noćni klubova i tako? Ne, to je potpuno dinamika drugog tipa, to će biti beskrajno ushođenje u beskrajnoj božanstvenoj spirali ka svetlosti Oca Nebeskoga, lica Oca Nebeskoga, koga nikad ni tamo nećemo dosegnuti, jer njegova suština ne može biti dosegnuta, ali ćemo biti obojmljeni njegovom ljubavlju i sva lepota jeste u toj dinamici, u jednom večnom ushođenju. Kad se krene tim putem, već je velika radost i možemo zamisliti kako će se ta radost uvećavati u večnosti. Znači, to nije neka lažna uteha za stradanje u ovom svetu, već su sveti oci koji su svoje živote u velikoj žrtvi posvetili izučavanju te predivne nauke nad naukama i umetnosti nad umetnostima, a to pravoslavlje jeste, oni su u tim veličanstvenim, doduše retkim momentima ipak, doživljavali odlaske u taj svet, ne da bi ih ljudi hvalili kao nekakve fakire ili nešto, nego da bi u određenim momentima oni prenosili poruke tvorca univerzuma svome ljudskom rodu, svojoj tvorevini, i da bi se ljudski rod, iako na ovoj paloj i prašnjevoj planeti punoj trnja i bola, ipak imali tu radosnu nadu koja je potkovana zaista realnošću, da ćemo se radovati u večnosti. Za tu večnost se moramo pripremiti. I ceo jedan ozbiljan hrišćanski život bi u stvari trebao da bude posvećen toj pripremi. Naravno, to ne znači da nećemo živeti u ovom trenutku, u ovom svetu, ćemo samo misliti o smrti. Ne, to znači da ćemo sprovoditi u svom životu tu takozvanu asketsku metodu koja se naziva neprestano sećanje na smrt. Ali to je kao kada čovek neprestano razmišlja tokom studija o svom diplomskom ispitu, pa on nema nikakve patologije tu, nego je čak vrlo korisno. Isto tako kada se mladići i devojka zabavljaju, oni, ako su ozbiljni i ako ne smatraju da to zabavljanje tek tako neka zafrkancija, oni vrlo ozbiljno razmišljaju o svom venčanju. Znači, neprestano sećanje na venčanje. Znači, to ne treba da umanji radost zabavljanja, nego samo da da ozbiljnost. I to tako, znači, neprestano sećanje na smrt nama daje do znanja da smo smrtni, da nećemo ovde živjeti večno, da ovo nije poligon za ludu zabavu, nego za
vrlo ozbiljan pristup tako jednom događaju, jednom dešavanju, a kad krenemo tim putem, onda zapravo na taj način mi se oslobađamo tereta nepotrebnih balasta ovoga sveta i dobijamo zapravo radost. I iako smo svesni da ćemo umreti, mi u stvari uopšte nema nikakav problem sa tim. Evo danas, pročitajte malo današnje, a i ne samo današnje, nego i prethodne mislioce, nazovimo ih filozofima zapadnog sveta, zapadne kulture, evropske, američke, američke manje više, oni su više tako pop art mislioci, ali zapadni mislioci zapadne Evrope, vidimo u stvari koliko su se svi oni u stvari bili prestravljeni u smrti. Znači, šutirali su Hrista i Gospoda Boga iz svog života, ali je ipak ostao strah od smrti. I ništa nisu uradili. Onda su se, jedan se hvatao za budizam, drugi za ovo, za on, za neke izme, ali je ipak, znači, taj strah i trepet, kako je govorio Kierkegaard, a i Heidegger, a i mnogi drugi, znači, ostao im je zaleđen u kostima. Nama on nije zaleđen u kostima, nama on greje dušu, što onako ima neki svoj blagi, apsurdni prizvuk, ali nije, zato što je potpuno realan. Znači, pa i neki drugi, ne samo sveti oci, čak i neki drugi ljudi, monasi koji su sebe posvetili u velikoj žrtvi Bogu, bilo im je davano u određenim veličanstvenim momentima njihovog života, kada su bili povučeni iz sveta, kada su bili u samoći, da dožive momente večnosti u svojoj duši, u svome duhu, pa i u svojim kostima, u svome telu. I to su veličanstveni momenti od kojih posle ti monasi i ti ljudi koji su sebe posvetili žive. I biva im lako kroz teškoće i teskobe ovoga sveta kroz koji prolaze, jer nećemo se zanositi kada postanemo pravoslavni hrišćani, kad krenemo da imamo crkvu, da će iskušenje da pobegne od nas. Ne. Šta više, bit će ih još više, ali to je dobar znak, jer ulazimo u pravu i jedinu zaista opravdanu borbu, jer u ovom životu ne možemo biti bez borbe. I neki kažu čovjek je homo sapiens, homo ludens, a ja kažem čovjek je homo polemos, čovjek od borbe, borbeni čovjek, čovjek ratnik. I nema drugog puta, naravno, ne daj Bože da to bude na telesnom planu, na prolivanje krvi, nego ratnik na duhovnom planu i putnik na duhovnom planu, putnik kroz duhovni svet, spirinaut, kako je da moj prijatelj iz mladosti, koji je dan danas živ, hvala Bogu, koji je slikar, imali su jednu kompoziciju spirinaut, sad ko zna kako je on to tada zamišljao, ali zaista bi mi svi trebali budemo putnici kroz duhovni svet i to je nešto veličanstveno i divno. E sada, jedna digresija malo bezvezna, nezanimljiva, nezahvalna, to je politika. Moram samo da kažem da mi je jako drago da evo po prvi put sam, kao što je sestra Ivana rekla, ne samo u Pančevu nego u Vojvodini uopšte, i to mi je velika radost, jer je moj deda koji me vaspitao u hrišćanskoj veri, otac moje majke, iz Srema, iz sela Jarak, znači kao mlad čovjek došao u Beograd, moja majka se tamo rodila, pa se ja rodio, ali meni nekako Vojvodina i taj prečanski naglasak i akcenat ostao drag i mnoga moja rodbina u Beogradu je govorila na taj način. Ja sam nekako mnogo više na neki način vezan možda za Vojvodinu nego za Šumadiju i moram da kažem da mnogo brinem za moju dragu Vojvodinu. Čak neki put izbegavam da kažem to Vojvodina, pošto je zadobilo jednu negativnu konotaciju kao nekakve secesije. To je prosto severna Srbija, kao što postoji južna Srbija, postoji istočna Srbija, postoji zapadna Srbija. Ovo je, dakle, severna Srbija. Naše vojvode, naši ratnici, naši ljudi, naša krv je ovo zadobila i Bog joj je darovao i to treba da bude severna Srbija. I ja mislim da, znači, apsolutno, kogod bude bio na vlasti u ovoj državi, pre ili kasnije učinit će neverovatno dobro delo da ukine autonomnu pokrajinu Vojvodinu, koju je uveo Josip Broz, sa namerom da je odvoji, kao što je uspio da uradi i sa Kosovom i Metohijom i mnogim drugim srpskim zemljama. Nadam se toga se ovde neće biti, to zavisi od vas i to je jako važno. Znači, to sam morao da kažem i velika me čast i radost što sam u Severnoj Srbiji. E sada, znači, kada smo ovo organizovali, ovo predavanje, kad sam bio pozvan, gospodin Dejan Bosnić, direktor, u mailu mi je napisao da bi voleo da tema bude, tako je pisalo prvobitno, popularna kultura i duhovni život mladih, pa je onda malo preinačeno u srpsku reč savremena kultura, ali to je isto, odnosno slično, popularna je u stvari narodna kultura, savremena kultura je opet
nešto slično, tako da, eto, ja sam krenuo te neke prvobitne varijante, popularna kultura, kao prvi deo, jedan, jel da, ovoga izlaganja. Znači, eto, pošto obično volim tako da krenem lingvistički, semantički, popularna, populus, narod, znači, to je u stvari narodna kultura. Narodna kultura, kultura širih narodnih masa, ne elite. Kad kažem na elitu, mislim na ozbiljnu elitu, znači na duhovnu, intelektualnu elitu. Danas je elita potpuno izgubila svaku neku vrednost, ona se pretvorila u mediokritet, znači nije više elita, ona koja smatra sebe elitom, jel da? I to i sveti oci kažu, kad misliš da si nešto veliko, onda si ništa. A kad sebe smatraš da si nešto malo, onda imaš veoma velikih mogućnosti da zaista postaneš nešto veliko. Kao što recimo Mihajlo Pupin bio i mnogi drugi. Recimo njega sam svetio, ali vidim da je on ovde vrlo prisutan. I bio i nedavno sam pročitao njegovu knjigu i ovoliko mi je srce bio dok sam čitao tu knjigu i video kakva je to ličnost veličanstvena bila. Možda negde čak još veća od Tesla, jer je bio mnogo duhovniji. Mnogo je bio privržen svojoj matici, mnogo je više bio privržen svome pravoslavnom hrišćanstvu i svoj patriji. Tesla je bio veliki čovjek, ne možemo da ulazimo u to, ali na neki način on je manje bio, manje se deklarisao, to ne znači da nije, ali manje se deklarisao kao Srbin, još manje kao čovjek koji živi liturgijski, moguće da je u Njujorku išao u našu crkvu Svetoga Save, ne znam, ali vladika Nikola Velimirović je mnogo više pominjao Pupina nego Nikolu Tesla, eto, to je nešto znači. Svakako, obojice su pronijeli glas da srpski narod ima neverovatne kvalitete, ali isto tako ima i svoje slabosti, to je nesloga, tako da između njih dvojice dolazilo bilo do nesloge u tom dalekom Njujorku. Naravno, oni su to sve sređivali, čak je tu vladika Nikolaj kao treća gromada srpskog naroda izvojevao pobedu i spojio ih je, i na kraju krajeva svakako da i poreklo Nikole Tesla, znači njegov otac je bio sveštenik, što je neizbrisivo nešto. Znači, ta tri čoveka samo u 20. veku su pokazali kakve kvalitete mi imamo, a opet odmah iza njih smo pokazali kakve slabosti imamo, znači upropastili smo ceo kredit što su sva trojica teškom mukom na tri polja stekli. Ušli smo u levicu, ušli smo u komunizam i upropastili smo sve do kraja. Naravno, tu je potomogla Austrougarska koja je ovde do skoro bila prisutna sa onom neverovatnom kampanjom pred Prvi svjetski rat, Srbe treba uništiti i tako dalje. I onda mi iz tog nekog iz to neko kompleksa niže vrednosti, kad ti stano neko nabija krivicu, možemo zatvoriti ovaj prostor. Onda ti nekako bežiš od svog identiteta. To se danas dešava, to je ta kriza identiteta i duh samoporicanja, kako je predivni i divni i pametni Milo Lompar napisao onu knjigu. Znači, mi stalno poričemo sebe, jer kad ti neko stalno sipa i kad ti neko stalno udara nekim pendrekom po glavi, onda ti na kraju više nećeš da budeš to što jesi, samo da te puste na miru. Naravno, to bi oni hteli, ali to mi ne smemo nikada da dopustimo, jer i drugi narodi su bili tučeni pendrekom po glavi, pa su i tekako izdržali i postali veliki narodi, kao su jevrejski narod, jermenski narod i mnogi drugi koji su izvojevali svoje pobede. Jermenski narod je uspio da izvojuje, da je na njim izvršen genocid. Eno, gde ono beše, u Minhenu, Londonu, Parizu, Berlinu, ne znam, gde već imaju spomenike svojim palim žrtvama, a mi se stidimo i da pričamo uopšte u svetu i uopšte nećemo da govorimo o Jasenovcu, koji je isto tako naša Golgota i koju moramo da iznesemo. Evo sad je predivni i hrabri vladika Jovan Ćulibrk Slavonski krenuo ozbiljno tim putem i neka mu Bog da snage, tamo gde je nećemo biti lako, pogotovo čime se bavi, a mi znamo da je Josip Broz čime je došao na vlast odma krenuo da minira i ruši Jasenovac da bi se izbrisalo ono što se tamo desilo. Znači, ne sme da bude izbrisano, ne da bi se mi nekom svetili, nego da bi se postavilo jasno i glasno, belodano, šta se radilo u istoriji i šta se ima namera raditi dalje, da bi se stvari, da bi bili egal sa svima. I hvala Bogu, u tome nam dosta pomažu Jevreji koji su svesni da smo i mi na neki način uz njih i Jermene strašno postradali u 20. veku, i da da Bog da tu pobedu dobijemo. Znači, to je sada bila jedna, još od jedna mojih tako digresija, ali opet se vraćamo, jel da, na ovo što smo rekli. Znači, narodna kultura svih narodnih masa, to naravno ne znači ništa loše, jer
jedna nacija, jedna država i zavisi praktično širih narodnih masa, a elita vrlo često ume da bude blazirana, snobovska i prazna. Ali dobro, znači ta popularna kultura u suštini je nešto lagano, zabavno, plitko i osrednje. Tako je. Tako je i kao tako ono ulazi u pore svih nas. Znači sada iz te popularne kulture je vremenom nastao takozvani pop art, pop muzika i sve je nešto popularno na pop. Ja sam nekad kad sam bio mali mislio to ima veze sa popovima nešto, pa mislim pop art nešto, popovi to ima veze, u stvari naravno da to s tim nema veze. Znači pop art kao vrlo bitna stvar, jer on je prožeo celokupnu kulturu druge polovine 20. veka, znači posle Drugog svetskog rata, on se pojavljio 50. godina prošlog veka kada se svet oporavio, manje više, jel da? Ako ništa drugo, ono ekonomski, od Drugog svetskog rata i kada je ekonomija krenula da raste. Znači, to je, tu uvek vidimo, znači, tu zavisnost između krize i euforije. Krize i popularne kulture. Znači, kada su krize, nikome ne pada na pamet da se bavi igrama i kulturom, nego gleda da sačuva živu glavu. Krize. Ali čim prođe kriza, čovjek zaboravi kako, zbog čega je došlo do krize, znači zbog jedne neozbiljnosti, zbog površnosti, zbog neduhovnosti, i onda odmah udara u zabavu. Znači, takav jedan sled događaj iz krize u zabavu i euforiju, pa onda opet u krizu, jer, jel da, ta narodna zabava, te igre i cirkusi, oni uvek posle izazivaju krizu, jer ti kroz takav način života ne možeš ništa pozitivno da stekneš. Tako da to je jedan zatvoreni krug iz krize u zabavu i tako jednu vrstu nekog pomahnitalog konzumerizma, zapravo, koji je početak svega i svačega, jel da, lošeg. A to, koreni toga, znači, nisu tu u 20. veku, nego vuku iz davnih civilizacija, čovjek je zapravo manje više uvek bio isti, od pada iz rajskog stanja. Znači, da kažemo, koren ove kulture, ovog današnjeg vremena, vučemo da iz rimske kulture, pošto je nama ona najbliža, ona je evropska kultura, i tada je krenulo zapravo, da kažemo, neko to prvo moderno doba, iako zapravo moderno doba kao tako nastaje tamo negde 18. vek posle Francuske revolucije. I znači u rimsko vreme, kada je bilo sve bogato, vladali su većinom civilizovanog sveta, znači bila je ta, to svi znamo, naravno ništa novo neću reći, hleba i igara, to se tada tako zvalo, znači daj ti plebsu narodu hleba i igara, on će biti miran, a mi ćemo na vlasti lepo da radimo šta nama odgovara, bogati ćemo sa narod, ko narod stoka, daj mu hleba i igara, bit će zadovoljan. Naravno, vrlo često tako i bude, narod naravno nije stoka, ljudi su anđeli, to bi trebali da budu, i ako ga elita posmatra kao stoku, tako će ga tretirati, a ako ga posmatra kao svoju decu i potencijalne anđele, narod će to i biti. Znači, zavisi mnogo od ljudi koji su ipak na vlasti. E sada, zanimljivo je da se to na latinskom u stvari kaže panes et circenses, odnosno ne hleba i igara, nego hleba i cirkusa zapravo. Tako da mi danas vidimo da mi živimo u jednom vremenu opšteg cirkusa, u jednom negativnom smislu. Danas bi se to moglo reći ne hlebe cirkusa, nego droge, alkohola i koncerata, žurki i utakmica. Znači, to lepo daj ti narodu, kako u Srbiji, tako u Crnoj Gori, u Albaniji, u Americi, u Engleskoj, i narod će biti miran, a mi ćemo lepo na vlasti da radimo šta nama padne na pamet, a nama pada na pamet samo kako da ugodimo svojim pohotama, svojim džepovima, svojim foteljama, svojim bližnjima, i kako da ostanemo na vlasti što duže, a da taj narod držimo zombiranim isto tako što duže. Znači, droge, alkohola, koncerata, žurki i utakmica. To je otprilike, da kažemo, neka ideologija današnjih širih narodnih masa i, nažalost, omladine. Znači, opet da se vratimo na taj pop art koji je dosta obeležio, naravno ne samo u slikarstvu i u muzici, nego je prožeo prosto jedan način života. Znači, pop art, eto, prosto malo neka historiografija da pomenemo to, mada je to najmanje važno. Znači, prvi 1958. godine Lawrence Alloway daje to ime pop art i tada nastaje, i onda se pojavljuju ti prvi umetnici. Znači, u Americi to su bili, naravno, svi znamo, Andy Warhol,
Liechtenstein, Wesselman i tako dalje. U Engleskoj su bili poznati Hamilton, Jones i tako slični neki likovi koji su u stvari koristili ono što je svakodnevno. Znači, ne znam, Campbell supe, farmerke, slike Marilyn Monroe, ne znam, Davida Bowie-a i to su onda propuštali kroz neke litografije ili tako neke najobičnije stvari, mašina za pranje veša, reklama za špagete i tako, i to su, toga su pravili ne znam kakvu senzaciju. Naravno, neki misle da su oni pravili parodiju i sprdnju na taj savremeni isprazni način života, međutim, nije baš tako. Oni su u tome nalazili nekakvu inspiraciju i smatrali su da oni rade nešto bog zna kako veliko, jer u onoj knjizi Andy Warhola koju sam ja čitao dok sam bio u Njujorku, valjda Moja filozofija ili tako nešto, ne znam više kako se zvala, on sa velikim pijetetom, prosto to je njemu religija bila, ta savremena kultura, oni govore, kaže, ja izgaram u životu da stvorim nešto tako prihvaćeno u društvu kao su recimo Levi's farmerke. Znači, to je njemu bio jedan pojam neke savremeno kulturnog dostignuća. Znači, Levi's farmerke. Isto tako, bio je beskrajno oduševljen, jer da u to vreme je izmišljen televizor i polako je počeo da ulazi u upotrebu televizora. On je bio beskrajno oduševljen, znači iskreno, nije sam sprdao s time. On je smatrao da je ta pop kultura, da je to neki proboj, da je to nešto savršeno i da je to jako dobro u tome nalazio, jel da, ispunjenje. I govorio da je televizor idealna izmišljotina, jer možeš satima da sediš ispred televizora, ti ne bude dosadno i da ubiješ ovako dobar deo dana. Jer zapravo čovjek u to vreme kada prođu krize, kada su mu potrebne hlebe i igare, on ima višak vremena. Pogotovo u to vreme u Americi koja je buktala od bogatstva i od pljačkanja ostalog dela planete. Tako da su imali puno vremena i na taj način, znači, su... Im je bilo strašno dosadno. Nisu znali šta da rade sa svojim vremenom. Kako da ubiju vreme. Znači, mi danas se trudimo da ubijemo vreme, u stvari da ga umjesto da ga oživljavamo. I on je to idealno ukapirao. Eto, uključen televizor i prođe 5-6-7 sati, savršeno. Ubio sam vreme. Ali, u stvari, ubio je svoju dušu i svoj duh. To se naravno videlo, to je umetnost koja je bila potpuno isprazna, potpuno dosadna. Bila je kao zanimljiva, ne znam, kad smo bili klinci, Andy Warhol, ne znam, kako se beše zvala ona njegova grupa muzička, to sam sad momentalno zaboravio, bila ona Niko Nemica koja je tu, kako beše? Velvet Underground, naravno, Niko je bila u to vreme pevačica iz te grupe, bila u Beogradu, sećam se, već je tad bila ona koronula, debela, podnadula od lekova i droge, bila je u SKC-u na nekom koncertu, nešto svila, nekom harmonijom, to sve je bilo krajnje bez veze, pošto Warhol je samo nju napumpao, kao što je pumpao sve ostalo. Naravno, ona je pukla, kao što je i Merlinka pukla, i Elvis, i mnogi drugi, i bila je tu sva jadna, onako otečena, i kad smo se našli u tom takozvanom backstage-u na SKC-u, u SKC-u u Beogradu, ona je odmah tražila neko duvanje, neki dop, nešto, da bi mogla bilo šta da uradi na sceni. Iako sam ja tada bio u tom svetu, tako mi je to nekako bilo jadno, u stvari. Znači, nekako mora da se razbiješ nečim da bi nešto dao od sebe. I na taj način nikad ne možeš ništa ozbiljno dati od sebe. Znači, to je to, otprilike. Sve to, zapravo danas, što je oko nas i čime se mi oduševljamo, to su koreni su toj popularnoj kulturi, popularnoj umetnosti. Naravno, postoje tu mnoge grane koje su otišle u umetničkom, u kreativnom pravcu, naravno i u slikarstvu i u muzici, svakako da je bilo odličnih dostignuća u rock'n'rollu, u bluzu, u soulu, u umetnosti, naravno u prvoj polovini 20. veka u moderni sa Kandinskim i sa Paul Kleom i sa mnogim drugim stvaraocima u to vreme koji stvaraju tu abstraktnu formu, modernu formu, posle Jackson Pollock otišao baš u ludilo, u tu neku totalnu slobodu, jer je teo da prikaže istočnom bloku koji je držao um zatvoren u tim granicama socrealizma, da je Amerika krajnja sloboda, demokratija, i da on čak i kroz svoje slikarstvo u tom pljuskanju farbi pokazao da on posjeduje potpuno slobodu ovoga sveta, što negde imalo neku poruku, ali u suštini nije dalo neku zaista duboku umetnost. Znači, to su samo bili proboji ko šta može i tako dalje. Znači, samo da nešto novo uradim, da neko nije to uradio pre mene. Znači, to je dosta je pop art u stvari bio u tom smislu, ne koliko je zaista kvaliteta, nego da li to neko pre mene izmislio. Ako sam ja
bez obzira šta je kao Marcel Duchamp što je stavio pisoar u Parizu na onoj izložbi, to je bilo ne znam šta, mislim u suštini radi beda. Veliki ozbiljni majstori, pogotovo iz antičkog doba, bi možda čak izvršili samoubistvo kad bi videli dokle stigla umetnost koju su oni posvetili svoj život. Znači, u popularnu kulturu spada naročito kič, koji je prisutan veoma, i šund kao nešto teži oblik kiča. To su sve nemačke reči koje govore o nečemu koje što je potpuno prizemno i potpuno sladunjavo, potpuno populistički, ugađa čulima, pa čak ne može ugoditi ni onoj prefinjenoj duši koja voli estetiku, ne može jer je krajnje isprazno. Znači, a šund je već ono nešto što je nama jako blisko zapravo, jer mi apsolutno živimo utopljeni u šund, što je strašno. Moram priznati, ja ipak pamtim i neka prošla vremena, naravno ne nešto sjajno duhovno, niti išta korisno, taj komunizam, ali mnogo je manje šunda bilo za vreme komunizma. Zaista, bez obzira kako šta, u to vreme, naravno zbog potrebe da se prikaže u svetu kako je socijalizam za Boga nešto, neverovatno koliko je mnogo davano na kulturu, bilo je mnogo velikih događaja u Beogradu i u Srbiji uopšte, gde su dolazili raznorazne trupe i umetnici celoga sveta, bio je stvarno jedno vreme, umeo da bude kulturni centar u Evrope u određenim periodima godine, i uopšte malo je bilo toga, bilo je narodnjaka, jel da, ali i ti narodnjaci su bili recimo Tomas Draković koji je bio veliki umetnik. Nije još uvek bilo onog krajnje odvratnog turbo folka i šunda i svega onoga danas, što više ne znam ni kako se zove. Ali danas toga to preovlađuje. To je taj sada period kada je sve slobodno, više nikoga ne zanima ideologija, nikoga ne zanima tradicija, prava kultura, nikoga ne zanimaju prave istinite vrednosti, večne vrednosti, nego daj da se zabavim na brzinu, i onda tu naravno love u mutnom i mešetare raznorazne starlete, koje kakvi kokainomani i ostale stvari, na taj način zaluđivajući još narod još više. Tako da nekada kad sam ja bio u Beogradu, znači bilo je omladine koje slušale narodnjake, to su uglavnom bile deca sa sela i oni koji su dolazili u Beograd, i dobro, okej, ništa strašno, mi iz grada smo slušali takozvanu zabavnu muziku, odnosno rock. Međutim, danas omladina, urbana omladina ide na te folk događaje koji nisu folk, koji su užasni. Jedna devojka mi reče, mlada, kažemo, to je oče teška seljana. Znači, a to, znači, ogroman broj gradske omladine danas ide na to. Znači, a jedan ozbiljan jazz koncert, znači, gde je stvarno uložena ozbiljan trud, znači jedna umetnička muzika, naravno ja ovde ne propagiram nešto jazz posebno, ali moramo priznati da postoje jazz muzičari koji imaju izuzetno kvalitetnu muziku koja pripada ovom vremenu. Znači, u Sava centru je bilo, ne znam, okupilo se 400-500 ljudi. Znači, ja znamo ko je nedavno na Ušću 100.000 ovako skupio. Znači, 400-500 ljudi došlo u Sava centar, da ne znam koliko može, da su takvi koncerti u to vreme, sećam se, bili su džezeri, nije moglo da se uđe. Znači, da čak i u mnogim svetskim mestima ljudi su bili zaprepašćeni od tih izvođača, otkud to u jednoj socijalističkoj, komunističkoj Jugoslaviji, Beogradu, da se tako nešto desi. Znači, gajilo se to, bilo je kvaliteta, danas se to gubi, oni koji su preživeli, oni su sakriveni. Moj recimo prijatelj Miško Plavi bori se, ja ga stalno forsiram, kažem, čoveče, jeste da je užasno, i nema veze ako ti u nekom času izađeš zajedno da na istom mislu sa nekom starletom ili nekim kič šund, ali moraš da se boriš. Moramo da se borimo. Ti na tvom planu, kao muzičar, kao umetnik, ja na svom planu kao monah, ako svi dignemo ruke, ništa nećemo raditi. Hvala Bogu, on polako napreduje, stvara koncertu, jedna ozbiljna muzika, jedna kombinacija etno, rock'n'rolla i tako neke francuske, italijanske šansone, veliki virtuoz, imate i Miško Strio sa ovim Hadžimanovom. Znači, treba raditi na tome, pa će se vratiti. Naravno, nije samo to. Mnogo je to šire. Mnogo duhovnije to sve mora biti. Ali, ipak se moramo vraćati toj nekoj kvalitetnoj umetnosti. Kako u teatru, kako u poeziji, u književnosti, tako i u filmu, tako i u muzici, i tako dalje. Znači, a tu postoji jedan američki fenomen, to je kemp. Kemp je, znači, u to vreme bio isto zanimljiv. Kemp je,
to je prenaglašeni kič. To je znači kemp koji se već sprda sa kičom. Znači on već ima svoj kvalitet. To ne može bilo ko da radi. To je vrlo, vrlo lucidna jedna stvar koja barata sa kičom, znači sa šundom, ali ga toliko prenaglasi, toliko mu se ismeje u brk i na taj način ga u stvari potpuno dekonstruiše. I mada toga kod nas nema, to su samo onako probrani i vrlo, vrlo lucidni i ozbiljni umetnici ove koji su normalni ljudi, koji su potekli sa zapada i shvatili u kakvom svetu žive, na taj način se borili. Znači kempom, znači potpunom ironijom u stvari. Znači to je jedna vrhovna ironija i koja ume da bude veoma, veoma, veoma korisna. Znači najgori oblik pop kulture je svakako krajnji primitivizam, što se na srpskom jeziku zove prostakluk. I tekako smo utopljeni u to. Naravno ne sad mi ovde, ali uopšte gde živimo i moramo se naravno boriti protiv toga. Znači kad kažem prostakluk, to ima malo turski prizvuk, muštuluk, kuluk, to je u suštini prostaštvo, ali nekako kad kažeš prostakluk baš ima onako, zaista je to prostakluk, prostaštvo već nekako malo kažem, lakše, prosto ja želim da to onako baš iskritikujem i vidimo i u kulturi, to moram da pomenem, novi, jel da, ministar kulture, nedavno sam slušao na nekoj emisiji na Radio Beogradu 1 i on je došao i tako rekao kao eto ja sam novi ministar kulture Srbije, mi sad moramo srpske vrednosti, srpsku istoriju, srpsku kulturu i tako dalje i tako dalje i eto kao u smislu priča o našim korenima i sad će on da kaže o našim korenima i sad ja čekam koji će on koren naše da kaže, pretpostavljajući da će on sad da se dotakne pravoslavlja, međutim, on na trenutku izgovara, jel da naši koreni, mi možemo se vratiti naši koreni su slovenski korenovi. Znači, to sad ovako zvuči, ali to je potpuni promašaj. Znači, slovenski korenovi, to je znači povratak u čist paganizam. Samo što nije rekao, eto sad ćemo, eto ne znam, nadi da napravimo i novi hram Bogu Perunu. Jer to je otprilike tako zvučalo. I onda je odmah ubrzo rekao nešto da, a onda ćemo tako nešto isto tako i u Srbiji u Vojvodini. Znači odmah ga je raspolutio. Mrtva vladane čovjek rekao i u Srbiji i u Vojvodini. Nije bitno šta je rekao, to mi je zaparalo uši. Znači to postoji u nekom fajlu njima. Postoji. Pa se izgovorio. I naravno to prostaštvo, tu vrstu kulture možemo lokalno nazvati pink kulturom. Pošto onako ružičasto, to u stvari onako jeftina jedna bojica. Mada ja ružičastu volim u slikarstvu, naravno. Ali u tom nekom smislu, kao te ružičaste neke revolucije, to ima jedan neverovatno ciničan prizvuk, a u ovom smislu jedan vrlo jeftin prizvuk. I znači pink kultura po isto imenu toj beogradskoj televizijskoj kući koja predano gaji tu vrstu socijalne fenomenologije koja se dešava na toj televiziji, koja je veoma bogata, veoma gledana, i to naravno sve govori, šta je ovome narodu potrebno, čime da se hrani. Prljavim vešom. Postoji u psihopatologiji, u psihijatriji, postoji isto kao vojarizam, kao i oni što vole da se skidaju pa da pokazuju u neki za neki ćoškova sve genitalije, tako postoji taj to kopanje po prljavom vešu. Vole ljudi da vide prljav veš suprotnog pola. E, to je prilike to što se dešava u tim reality šovovima, po tim farmama i ostalim odvratnostima i glupostima, što je itekako na neki način ipak sankcionisano u nekim ozbiljnim državama, kao što recimo Hrvatska, moram da kažem. Ipak oni vode računa i mogu slobodno reći su Srbi prostaci, jer dajemo im materijala. Naravno, njihove kulturi je, to je zasebna priča, o tome ćemo nekim drugi put. Nisam ni tu neki veliki entuzijasta, ali ima toga dosta kod nas, ima prljavštine, ima nemara, ima nereda, đubreta, svega ima. Nekako smo pali u jednu depresiju kao narod, generalno. Svi su nas izigrali i mi smo pali u depresiju, uopšte nas više ništa ne zanima. Kad putujem kroz Šumadiju, to je jad i beda, to je đubre na sve strane. To su gomile nekih nepotrebnih stvari, to su sela sa gomilom nekog džanka, što bi rekli Englezi, nekog smeća, nekih nepotrebnih stvari, a to je isto bolest. Znači ona se pojavila na zapadu, zove se hoarding, horderi. Hoard, to hoard, znači skupljati nešto u gomilu.
Znači, to su oni ljudi koji mučenici tako lutaju po gradu, po ceo dan skupljaju đubre i onda unose u svoj stan. I onda natrpavaju dvosobne, trosobne stanove od poda do plafona smećem, tako da na kraju moraju vatrogasce dolaze. To je, znači, to je poznato u psihijatriji kao jedno od obolenja. I to je zapravo sada vrlo prisutno u tim tako nekim seoskim gazdinstvima, to je jedna potpuna izgubljenost. Nemamo više osjećaja da to je naša država. Znači, sve je rasprodato. Samo nam ispiraju mozak kako će biti bolje, a u stvari rasprodaju i ne daju nam osjećaj da je to naše. I onda čovjek diže ruke. I onda đubre na sve strane. Što nema potrebu da očisti i da pospremi. I to je strašno. U stvari, to je jedna ozbiljna duboka depresija ovaj, koja vlada. I ona pokazuje tu u stvari popularnu kulturu. Pop kultura, narodna kultura. Totalna nekultura. Jad. Znači, kroz taj svet interneta i reality show, znači ceo život se danas pretvara na veliki pseudo reality show, lažni, odnosno jedno događaj i predstavu lažne izmišljene stvarnosti. Znači mi mislimo to nešto realno, kao ja što je zanimljivo, znači ne glume, nego to je stvarno realno. U stvari, oni su potpuno u svom nekom fiktivnom svetu i znači to je izmišljena, lažna stvar, jedna mega fiktivna svakodnevnica. Svakodnevnica koja je potpuno fiktivna, nadfiktivna, znači nadrealno nerealna svakodnevica. A mislimo da nešto doživljavamo kroz to. A volim da kažem da je pravi reality show zapravo. Ono što je stvarno kontakt sa životom, da ti stvarno doživljavaš život. Ne samo kao pojavu, kao fenomen, kao energiju, nego kao ličnost. To je sveta božanstvena liturgija. To je pravi reality show. To je zaista ono realno. Ono stabilno, ono realno, ono životno. Gde ti osjećaš u stvari da živiš, da život pulsira u tebi i da život kao ličnost. A to je on, ja sam put, život, istina i život. Sin Boži koji to rekao u Evanđelju. Znači, ličnost ima svoj, život ima svoju ličnost. I to je sveta božanstvena liturgija. A ne one skarednosti koje nam pruža ta pink kultura. I, ili kako je to pametni, veoma pametni, Jean Baudrillard, imenovao u svom velikom opusu gde je kritikovao. On je bio veliki, jel da, ovaj, teoretičar, kritički teoretičar zapadne kulture, Francuz, izuzetno pametan, obrazovan, duhovan čovjek na neki način, ali ipak ponesen tim zapadom, dobro je video, kao lekar koji da perfektnu dijagnozu, ali ne zna da da terapiju. Tako da to je na pola put savršeno dijagnostikuje, ali ne zna kako da leči. Tako da su većina tih mislioca zapadnih jako dobro skeniraju, jako dobro primete, sve vide šta je, ali izgubili su, ne znaju kako da pomognu. I onda se vrte u krug. I onda čak dolaze do toga da personifikuju zlo. I da kaže, mi više, kako se to kaže u filozofiji, ja mislim nešto. Da mi više ne mislimo zlo, nego da je zlo počelo nas da misli. I tu se potpuno slažem sa njim. Ali to je nikakva mistika, to je satana. On nas sada, igra se sa nama, on nas misli. On nas rukovodi, jer smo potpuno odstupili od života, puta istine. I on... Znači, on je ovaj život imenovao simulacijom realnog života, simulakrumom, to je njegova ta reč poznata, on je stvarno postao, jer sve je simulakrum, sve je i reklame, sve je simulirano, ništa više nije realno i toga se strašno moramo čuvati i bojati da ovaj, tako ne završimo ovaj život. Da ne progledamo, barem u jednom trenutku, to je pokajanje, preumljenje, metanoja, ja to volim zovem probuđenje. Moramo se probuditi kad tad, ne živiti više u simulaciji. Živjeti u realnom vremenu, u realnom prostoru i u realnom putu ka eskatonu, ka posljednjim vremenima, ka rešavanju sudbine ovog univerzuma, ne samo naše planete. I neverovatno, šta sam naišao, verovatno, svakako mnogo više pratite ove društvene mreže, događaje, svakako mnogi od vas već znaju za ovaj događaj, ali mene to stvarno samo još malo dodatno zaprepastilo. Naravno, mi živimo isto tako u vremenu egoizma, znači vrhovnog egoizma, naravno to kreće još od egzistencijalista, od levičara francuskih, Sartra i mnogih drugih, taj krajnji egoizam protiv koga se i borio Levinas i tako drugi koji su postradali, jel da? Znači taj egoizam je do te mere došao da je došlo do sologamije. Sologamije, znači postoji gamos, je na grčkom, znači brak, znači imamo ono što je
jedino pravo, jel da, jer čovjek je, Bog je stvorio čovjeka i ženu. Znači, postoji monogamija, jedan brak. Ili jedno ženstvo, jedan brak, monogamija. E sada, postoje u Starom Zavetu, bigamija je postojala, ali po Božijem promislu. Znači, nije postojala poligamija. Poligamiju su posle uveli, Islam je uveo poligamiju, znači, bigamija je bila muškarac i dve žene. Tako je bilo vreme, bilo je malo muškaraca, dugo se živelo, više žena bilo kao i danas, sada možda još više, i dve žene, ali to je bilo Bogom blagosloveno. One su bile složene, one su volele svoga muža, oni vole svoje žene, vole svoju decu i to je bilo blagosloveno. Za vreme Starog Zaveta, posle ne. Onda dolazi uvod, Islam uvodi poligamiju, naravno i mnogi drugi kultovi, filozofije, religije, da ne ulazimo u to. I danas, u ovo potpuno izluđeno vreme, naravno, ovo su retki pojave, dolazimo do sologamije. Sologamija je samovenčanje. Znači, potpuno jedna izluđena stvar. Kaže, posle nekoliko godina u Americi dolazi do porasta pojave koja se naziva samovenčanje. Pa ja, pazite se da ovo, posvećenost dubokoj značajnoj vezi samo sa samim sobom. Znate, to je taka farsa i taka smijurija i taka tragedija. I ko to radi? Znači, to je krajnja tragedija, tuga i krajnja perverzija mlade izgubljene duše 21. veka. To je neka devojka Dominik iz Kalifornije, naravno iz te Kalifornije svako jako ludilo dolazi, naravno, među prvima su legalizovali travu i tako. Ona se 2011. godine venčala sa samom sobom. Ima 22 godine i vrlo brzo je to postalo hit, naročito Južna Koreja. Zamislite, kaže, tamo je to je potpuno neverovatno, pošast čitava. Južno Korejanci, već toliko prezasićeni bogatstvom i tim upumpanim lažnim bogatstvom od Amerike, da bi se, pokazali nad Severnom Korejom, koja je nekako bila protektorat Rusije, oni su uništili taj jadan indokineski narod, azijski narod, i sad oni tamo, to je, kaže, čitava manija za samovenčavanje. Čovjek se venča sam sa sobom. Uglavnom to žene rade, i on je potpuno posvećen sebi, i tako dalje. Znači, ona se odlučila na to, ona ima 22 godine, znači jedna vrlo ozbiljna, zrela osoba koja je sagledala život, jel da? Ona je to osmislila i kaže, to je odlučila posle višegodišnjeg praktikovanja samoljubavi. Znači, egoizam, znači, mega, hiper, ultimatni egoizam, krajnji egoizam, znači, od toga nema ništa dalje. Naravno, ovaj svet je sposoban za još više ludila, još više zla, tako da ćemo vidjeti šta će svega biti. I kaže, kaže, kao simbol svoga zaveta, nosi prsten u nosu. A Satana joj je kao svinji stavio brnjicu u nos. Znači, svinji se stavlja brnjica da ne riška, tako je Satana stavio brnjicu u nos da ona slučajno ne otkrije nešto ozbiljnije u životu i na taj način, u stvari ljudi kažu, taj neki, kaže, Boga je, kaže, obeležio. Znači, postoje ljudi koje je Bog obeležio na neki lep način, a ima, prosto upozorio je čovečanstvo glasom, nekim belegom, ovim onim, nekim pokretima ruku, oblikom glave, usana, očiju i tako dalje. Do tada je imala, kaže, 250 klijenata, i tako dalje, i tako dalje, $200 naplaćuje, daje savete u svemu, oni nju slušaju, jel da, i tako dalje. I kaže, šta ona kaže? Mnogi ljudi kritikuju samovenčavanje, zato što ne razumiju potpunosti šta ono u stvari znači. To za mene nikakav performans, već proslava i odavanje počasti životu, koji sam posvetila ljubavi prema samoj sebi. To je nešto velikodušno. Znači, potpuni satanizam. Potpuni satanizam. I kaže, četiri osnovne komponente samovenčavanja, postati sam svoj ljubavnik, ljubavnica, sam svoj prijatelj i tako dalje. To je pop kultura. I ko zna čega će još sve biti, idemo dalje da nam se ne bi baš, da nam ne bi pozdelo. Znači, popularna je savremena kultura, znači mi smo danas, pripadamo jednom vremenu, jednom pojmu takozvanog savremenizma.
tako da kažem. Znači, ovo je savremenizam. Znači, mnogo volimo te izme, raznorazne izme. Znači, ovo je savremenizam. Znači, to obično ima jednu negativnu konotaciju, jedan negativan prizvuk. Savremenizam, i kad kažeš nešto, on je, kao on je savremen, to odmah zvuči. Apsolutno nema negativan prizvuk. Znači, apsolutno ima pozitivan prizvuk. Ali ako uđemo opet lingvistički, ako opet uđemo u koren te reči, šta to znači? Savremen. Savremenom. Znači, on je potpuno u vremenu i sa vremenom. To je znači kult vremenog, prolaznog, smrtnog. Biti isključivo u vremenu i ići sa vremenom. A vremeno, vreme ima svoj kraj i uvek završetak, i to je nešto jalovo, besplodno i mrtvo. Biti savremen, u stvari u tom smislu. Pravi savremenizam, prava savremenost je biti u stvari savečan, savečnost. Biti sa večnošću, živeti u vremenu, naravno, tu smo, ali živeti sa večnošću i sa idejom o večnosti. E, to je pravi, prava savremenost, u stvari savečnost. A ova savremenost bez večnosti, ona je u stvari ništa drugo nego jedan polagani hod u grobnicu, iz koje nema vertikali, iz koje nema vaskrsenja. A savečnost, biti savečan, znači odlazimo telom u grobnicu, ali apsolutno imamo vertikalu vaskrsenja koju nam je doveo i doneo i predao krvlju stečeno Sin Boži. I prolio je radi toga. Jer mi smo po defaultu jedna neverna životinja, čovek kao takav. Znači, ne bismo drugačije mogli da poveramo ukoliko nije dozvolio da prolije krv, da izgubi život, pa da oživi. Jer ipak smrt je nešto najstrašnije i kada neko pobedi smrta, niko nije pobedio osim njega. Jedino na taj način je zaista mogao nešto postigne, ali ga se Evropa ipak uspela. Ipak je to veliki podvig, odreći se tako nečega. Ali uspela da ga se odrekne. Uspela je. Neke države već sebe proglašavaju da nisu hrišćanske. Znači, sa večnost je kult neprolaznog, nezalaznog, večnog i besmrtnog. Savremenizam kao fenomen ljudske psihije i ponašanja stvari je zapravo stara koliko ljudsko društvo. Međutim, ono se naravno javlja i ispoljava u takozvanom modernom doba, kao što sam rekao, do 18. veka Francuske revolucije, do danas je u tendenciji vrtoglavog porasta. E sada, ajde malo sad da se igramo tim nekim pojmovima, naravno ja ne pretendujem da sam ja sad to odredio, da to neki sad dogmatizam, da to neka dogma, ali sam se prosto poigrao tim nekim raznoraznim izmima, pa sam neku svoju schemu napravio, naravno ona ne mora biti apsolutno kao takva potpuno nepromenljiva i definitivna. Znači, iz savremenizma se rađa pojava i pojam liberalizam. Liberalizam, ili da prevedemo, jel da, u direktnom prevodu, slobodizam, znači sloboda, u bukvalnom prevodu, odnosno oslobođenje. Od čega oslobođenje? Znači, oslobođenje u suštini od Božjih zakona. Odnosno, liberalizam kao takav nikada nije postao u pravoslavlju. Jer pravoslavni čovjek kao takav je slobodan čovjek. Znači, jedna od suštinskih, esencijalnih osobina pravoslavlja i njegovi darove je sloboda. Znači, šta će tebi liberalizam ako ti slobodan čovjek? To je smešno. Preko leba pogača, to nikada zrelom i normalnom čovjeku nije trebalo. Ali, to se dešava, nažalost, u našem, kod naše braće zapadnih hrišćana, oslobođenje od Božjih zakona koji su formirani u stvari na osnovu lažnog morala zapadnog hrišćanstva. Jer kada je tu samo moral, a nema Božije blagodati, onda je to stega, onda su to okovi. I onda, naravno, da čovjek savremene današnjice, on nema feedback, nema povratak od morala i podviga i uzdržanja, nema nikakav povratak, jer nema blagodati. Izgubljena je blagodat u tom delu sveta. Nema sakramenata. Ima. U jednom delu tog hrišćanstva ima sakramenata, ali nisu izgubili blagodat. A u drugom delu nema sakramenata uopšte. I, znači, oni, takav čovek, savremen, današnjice, kome kaže nemoj ovo, nemoj ono, nemoj ovo, nemoj ono, ovo nije dobro, a nema povratak radosti i dubine, on to krši, njega to ne zanima. On kaže, ja takav moral i takvog Boga i takvu crkvu ne želim. I zaista, onda tu nastaje liberalizam.
znači tamo Dekarta, pa i pre njega, ali da kažemo, između ostalog, mada i sa Spinozom i tako dalje, ne ulazimo u to, ja to mnogo ni ne znam, nego tamo svako samo se frljam pojmovima, pa neki misle da sam ja mnogo obrazovan, ali zaista, te neke ličnosti su stvarno rušile stari poredak, odnosno novi poredak, novi Hristov poredak i hrlile ka poslednjem svetskom poredku. I trudili se da ga utkaju u današnje vreme. I sad mi kusamo od njihovih i trnu nam zubi od njihovog kiselog grožđa. Znači, oslobođenjem od Boga, mi odmah padamo u novo ropstvo. I daj Bože, sluga Božiji, kaže, pričešće se sluga Božiji, rab Božiji. Ima li išta lepše biti sluga, rob, dobrog gospodara? Nema ništa lepše. Jer to nije ropstvo, to je vrhovna sloboda. Ali kad se oslobodimo, kad odbacimo, kad stresimo sa sebe to pravo ropstvo, mi ne možemo ostati slobodni. To je utopija, to je smešno. Mi odmah padamo u novo ropstvo, ali zaista sada pravo, ružno ropstvo. A to je ropstvo satane. Ne možeš između da budeš. To je smešno. Ko to misli, oni u velikoj zabludi. Imam ja prijatelje danas koji, ja mu nešto kažem, preživeo. Ok, preživeo, ima isto godina koji ja, 57. gura, što kažu Amerikanci. Igrao se i s ovim onim, ali preživao je. Dao mu Bog dovoljno pameti da je ipak se izvukao na vreme, ali je totalni slobodnjak. Znači, nigde ga nema, ništa. Jedna vrsta nekog, tako da kažemo, veselog klošara. U jednom trenutku živao je dugo na zapadu i to mu se smučilo, pametan je čovjek, ali prosto on je shvatao da ne sme da uđe u sistem. On je kao nekakav slobodni strelac. Ali opet, ne možeš bez sistema. Ko može da bude dobar fudbaler bez jednog kluba? Ko može da bude dobar naučnik bez fakulteta? Ko može da bude bilo šta bez neke ustanove da će to naučiti? Tako da jedno vreme dobro je biti van, ali se mora kad tad ući u sistem. E sad treba izabrati koji sistem. Jednom trenutku ja njemu nešto kažem, pričamo tako nešto, on je tako, posle 27 godina smo se videli, on zaprepašćen ovako vidi me u svemu ovome, a nekada smo skakali i džuskali po likovnoj akademiji, tamo po diskoteci onoj noću, i tako, ja njega vidim, on preživeo, dobro i sve tako. I onda ja njemu, pa jako ja se bavim ovim, pa onim, pa to i, ali kao ne mogu, kao sad nije mi mitropolit dozvolio ovo, pa on kaže, kako ti nije dozvolio, šta to znači, kao, zašto nisi slobodan? Pa rekao, ja sam slobodan, ali sloboda jeste u okviru nekog sistema. Ti samo u okviru određenog sistema možeš biti potpuno slobodan. Znači, zaokružen, ako ne, ti se raspadaš, rasplinjavaš se. Ne, on to ne prizna. Ne. Ne, ja ne želim, niko ništa mi kaže. Ali, ipak, kaže, povremeno se vidi sa nekim od naših poznanika koji su nekim čudom preživjeli, a i dalje uzimaju heroin. To je meni fenomen isto. Znači, neki od tih s kojima se on viđa, pa ako smo krenuli sa 27, a neki i ranije, sad imamo 57, znači 30 godina uzima heroin. I dalje živi ili živa. Naravno, to su fenomeni i to je strašno. I kao povremeno se vidim i kao, a meni je dato, kaže, ja mogu tako povremeno. I u stvari ja na moj zaprepašćenje shvatim da on ipak snifne povremeno. Šmrkne u liniju heroina. I tu mi se nekako sve srozilo, stropoštalo mi se. Ja sam pomislio da je on negdje ipak uspeo u tom, neću da pominjem kom gradu i tako, nije ni važno, ja njega mnogo volim i dan danas i sve ću učiniti za njega, ali žao mi je, pomislio sam da je on ipak pronašao neki drugi put, ali nema drugog puta. Nema drugog puta. Ponadao sam se, ja onako naivan. Vidio sam ga raspoložen, zdrav, veseo, niti u crkvi, niti ništa, sve ono, ok, pozitivan je. Ali ipak nije slobodan. Znači, lagao me je, nije slobodan. Jednom godišnje uzmi heroin. Nisi slobodan. Ti si narkoman. Kao i alkoholičari. Biti alkoholičar ne znači biti mrtav pijan i valjati se u svoji povraćki. Ne. Ali moraš da popiš određeno doba dana ili određeno doba nedelje, sedmice, svoju dozu rakije ili vina. To je alkoholizam. Alkoholisanost. Tako da sam shvatio da... Ne, bio sam naivan u tom trenutku, zato što ga mnogo volim. I mislim, drago mi je bilo što je preživao. Naravno, većina svi su mrtvi. Zajedno sa EKV i mnogim drugima. I tako dalje. Znači, taj liberalizam ne postoji. Postoji samo prava, istinita sloboda u Hristu Isusu. Ali sada od tog liberalizma
Jel da? Tu smo, znači, imamo to, taj smisao, tu razliku između Božije sluge i Satanine sluge. Prava sloboda, lažna sloboda. Kome? Nekom se gospodaru mora služiti, ili dobrom ili zlom. To je izbor. I sada, eto, sad idemo dalje, znači iz liberalizma se javljaju dve grane, srodne naravno, ali ipak, da kažemo, sad se granamo, s jedne strane okultizam, a s druge strane snobizam. Okultizam, znamo, to su tajne doktrine i prakse, veoma poznate, hermetizam, dalekoistočne, ne znam, teozofija, antropozofija, Helena Blavatska, ne znam, Rudolf Steiner, Goethe, mnogi drugi, znači, alhemija i tako dalje, okultizam, i iz okultizma, znači, sada izrastaju razno razne izmi, naravno da ja nisam iscrpeo sve, ali evo, navešćemo neke, iz okultizma, znači, nastaje kapitalizam, nacizam, komunizam, globalizam, ekumenizam, svima otprilike manje više jasno šta, koji su ovo pojmovi, da i sad suviše bi bilo ako bi svaki ovaj tretirao po nosom, a opet iz snobizma nastaje drugi ovaj, druga grana, odakle nastaje alkoholizam, narkotizam, feminizam, homoseksualizam i tako dalje i tako dalje. Ima toga još tako dovoljno. Znači, iz okultizma, a samim tim kapitalizma, nacizma, komunizma, globalizma, ekumenizma, nastaje depresija, a iz snobizma, alkoholizma, narkotizma, feminizma i homoseksualizma nastaje šizofrenija. Kada se spoji depresija i šizofrenija, rađa se suicid. Samoubistvo. I tu se otprilike sve završava. I na metafizičkom i transcendentnom i ovom svetovnom fizičkom planu. Znači, otprilike smo videli gde taj liberalizam vodi, znači ta otkačenost od Boga, jer religija kao takva znači zakačenost. Odnosno, ponovna zakačenost. Ligare, ligatura, ligare na latinsko znači zakačenost, ligare držati se, ligatura je u hirurgiji ligature, znači kada one koncent, kad se povezuje, zakače se, spaja se. Znači, mi smo spojeni za Bogom. Otpali smo od Boga, a religija je ona religare. Re, to je onaj prefiks koji nas uči da je nešto ponovno učinjeno. Znači, religija stvari nije ništa drugo nego ono što nam pomaže da se ponovo vratimo i zakačemo za Boga. Mi smo otkačeni od Boga i u toga i nastaje ono otkačen. Otkud otkačen? Otkačen od Boga. I zato je otkačen. To je simpatično, ali to je daleko simpatično. To je tragično. Tako, teška tema, ali mora se govoriti. I dobro, sada, znači, eto, dolazimo u to moderno vreme, imamo likovnu, savremenu likovnu umetnost, muzičku, književnost, film, teatar, sve veoma na niskom umetničkom i kreativnom nivou, jer nema pravih smislova. Znači, postoje virtuozi, definitivno, ali manjka siže, manjka smisao i tema, kako u muzici, kako tako u likovnom, tako u teatru, tako u filmu, sve to isprazno, sve to brzoprolazno, da ugodi onim najnižim strastima. Uglavnom je u pitanju agresija i seks, ali ranije je bilo agresija i seks, naravno svaki put ružno, ali barem koliko toliko bilo da kažemo normalno. Sad ta agresija u filmovima prelazi u nenormalnu agresiju i seks prelazi u potpuno nenormalni seks. Jer čovjek vrlo brzo izgustira svaki nadražaj, onda mu su potrebni sve jači i jači nadražaje, ali u svakom slučaju u potpuno pogrešnom pravcu. I na taj način opet idemo u sve ovo, vraćamo se na sve te izme i opet na suicid. I suicidizam kao jedan pokret, prosto jednu ideologiju. Jer mi znamo da je danas u Evropi i uopšte u svetu ova eutanazija već apsolutno prihvaćena, znači to je takozvana lepa smrt, u stvari užasna smrt, jer je to samoubistvo, nije ništa drugo. U Švajcarskoj postoji, pošto još uvijek u nekim zemljama nije, za 3000 evra dobiješ, 3 dana se tamo, dobiješ smrtonosni koktel, ove kreve da će to da se uradi i dobiješ kremaciju, samo. Znači, umjesto skočiš i da kvariš pločnik svojim prosvetim mozgom negde, lepo tamo imaš sve sređeno, i nedavno je vada isto bilo da nije samo za bolesnike u terminalnim bolestima, nego i za ljude koji uopšte prosto neće da žive, depresija. Zamislite vi to dokle to došlo. Znači, mislim da je skoro izglasano, da će uskoro biti, da, ili već izglasano, da može čovjek koji nije bolestan, znači da kaže ja neću da živim i ode tamo i završi. A umetnost kao takva, ono je u stvari pokazatelj u vremenu u kome živimo.
I mi kroz to vrlo dobro vidimo, kroz taj pop art, u stvari ispraznost vremena. Znači, to je ta jedna kreativna praznina, oličenje duboke duhovne pustoši u kojoj živimo, i to je tužno, naravno, čast izuzetcima, uvek ima izuzetaka, ali danas mi više po oktobarskim salonima, raznoraznim drugim galerijama i izložbama, vrlo malo imamo slika, vrlo malo imamo skulptura, vrlo malo imamo ozbiljne umetnosti, prave umetnosti, neke tradicionalne, tako da kažemo, jer ako likovna umetnost više ne barata sa platnom, bojama i četkicama, ja ne znam čim ona barata. To je neka teška prevara, neki fol, neka izmišljotina, neki trik. A toga danas sve manje i manje ima. To su neke instalacije, postavke i tako dalje. I to su zapravo umetnici koji su potpuno ispražnjeni, koji nemaju šta da ponude. Sećam se još pre dobrih 20 kusur godina, kad sam ja bio u Americi, živao sam tamo od 87. od 93. Naravno, od uvek sam volio umetnosti. Odlazio sam, znači, muzej moderne umetnosti u Njujorku, tamo negde je mid Manhattan, srednji deo Manhattana, to je bilo kao neko groblje. Znači, nešto najteže neko osjećanje mi je bilo kad sam izašao odatle, kad sam to video. Znači, to je taka jedna jad i beda duhovna. Znači, umetnici su ti koji su na neki način neka vrsta sveštenstva, tog estetskog sveštenstva. Znači, umetnost je ipak pozvana da nas oplemenjuje, da nam da snage, da nas uputi ka lepoti, da nas na neki način uputi ka Bogu. Naravno, ne možemo kroz umetnost poznati Boga, to je zabluda. Ali nas može poneti, postaknuti. Ono je bilo strašno. Znači, potpuno osustvo ljubavi, prijateljstva, Boga, razuma, smisla, nešto zakucali neki ekseri po zidu, pa neki konci razvučeni, nešto, neko žvrljanje po zidu. Strašno. Mnogo mi je teško bilo. Mada sam ja tad bio i jedna budala, beogradsko-njujorška, ali ipak je nešto u meni progovorilo, neki razum, nešto što sam vaspitan, ipak da je, to je bilo mi baš loše. Bio sam razočaran, nekako. I tako, iz jednog u drugu instituciju, iz jednog u drugog događaja, doživljaja za tih 6 godina u Americi, se meni rušila ta slika Amerike koja je toliko mene opčinjavala i svu moju tadašnju generaciju. I hvala Bogu, jedno je bilo tada teško, ali su mi se otvarale oči. Vrlo često boli kad ti se zalepe oči sa krmenjima, zaboli te kad otvoriš, ali onda ipak progledaš i bude ti lakše. Tako da, evo sad dolazimo do, opet malo, kako neke malo neke politike, ideologije, znači, do zapadne Evrope, računaju odmah tu razumi i Amerika, znači u kojoj danas hrlimo, nalazi se u zamci savremenizma i već ulazi u završnu fazu svoga hrišćanskog profila, kao što sam rekao. Odričemo se naše one osnovne i kao što naš ministar kulture kaže, mi se vraćamo, mislim, naši koreni su slovenski. Opet, oni tamo, njihovi koreni su germanski, znači sa Votanom, ovoj koreni su, ne znam, tamo sa nekakvim Zersovima, znači odričemo se. Odričemo se istine. Odričemo se života puta istina. Znači, ulazi u završnu fazu svoga hrišćanskog profila, a to je postsavremenizam. Danas je mnogo to moderno reći nešto post je ovo, post je ono. A stvarno je ovo postsavremenizam. Čak više nije ni savremenizam, nego ulazi u potpuno jednu frenetičnu fazu svoga ludila, koja će potpuno deformisati Evropu sa sve više emigranata, polnih mutacija i deformiteta i sa politikom takozvanih dečijih prava. Detetu je danas sve dozvoljeno, može da histeriše, može da radi šta hoće, sve dobija na bezobrazluk i naravno da kao takav porasta u čoveka koji je potpuno nesposoban za život. To sam u mnogim mojim predavanjima govorio, neću da objasnim zašto, ali jasno je kad čovjek navikne u detinjstvu da na histeriju i dreku može sve da dobije. To posle života ne može tako. I onda ulazi, opet se vraćamo, ulazi u depresiju i onda ovo je već šta ide odatle, otprilike svima nije više znam. Znači, prema detetu se mora biti strog sa ljubavljom. Koliko strogosti, toliko ljubavi. Samo s ljubavi prelazi u glupost i u propašćavanje deteta, samo strogost, naravno, ubijanje deteta. Koliko strog, toliko i dobar i pun ljubavi. I onda je to jedna harmonija gde se rađa čovek sposoban za ovaj život i koji zaista nešto može da ostavi za sebe, za čovečanstvo. Niko od nas ovde nije pozvan samo da bi sitno uživali svojim malim životećima, makar on bio čistiti ulice, ali da te ulice čisti sa radošću i da se ljudi svi raduju kad vide kako je lepa ulica čista, a ne da to smrknuto onako radi. A postoje ljudi, svakom je Gospod dao nešto.
Znači, ako je on čista ulica, a ako živi liturgijski, Gospod će njemu dati radost očistiti ulicu i ta ulica će biti divna i utječe čovjek da prolazi i kaže će dobro jutro i on će biti radostan i sve će biti lepo. Znači, liturgija nas sve spaja. Evropa sa njom, naravno i Amerika, je neverovatno oslabila i nisko pala na planu kulture i intelekta. Veoma nisko. Ko se malo više bavi kulturom, ko malo više prati društvene kretanja, sociologiju, psihologiju, nauku i tako dalje, kulturu, umetnost, treba samo baciti pogled na to kako se u današnjoj filozofskoj misli, žurnalistici, tretiraju ozbiljni, egzistencijalni, znači problemi. Pa će se lako uvidjeti njena evropska, odnosno zapadno-kulturna, zaprepašćujuća nezrelost i površnost. Mislim, to je stvarno nevjerojatno, ja to volim, da naravno, ja ne mislim uopšte ću ja tu nešto novo i nešto korisno za sebe spoznati u smislu moga spasenja i moga, da kažemo, zaista promjene svoje ličnosti, daleko od toga. Znači, ali, s obzirom da se bavim u ovom periodu ovog života na moje zaprepašćenje i čuđenje, to moram da kažem, nisam to planirao, ali tako je Bog hteo, pretpostavljam, ne pretpostavljam, nego verujem duboko, jer je to i moj mitropolitan Filohije, mitropolit Crnogorsko-primorski blagosilja za sada, jel da, verujem da je ovo po Božjem promislu. Znači, ja sam zaprepašćen kada čitam tako, jel da, savremene mislioce. Retko kod nas je, jel da, izdavaštvo kao i sve drugo zgaženo, nema se para, tako da kad odem u inostranstvo, eto, hvala Bogu, pozivaju me, pa idem, i onda, pošto taj engleski dosta dobro mogu da razumem, ja onda kupujem knjige savremenih mislioca i zaprepašćen sam svaki put koliko današnji mislioci, pazite, uvijek ima pametnih ljudi koji tretiraju vreme u kome živimo. Kako nezrelo i kako neozbiljno sagledavaju svet u kome živimo, a definitivno je prepun problema naša Evropa, koja potpuno gubi smisla svoga postojanja, svog identiteta. Oni tu neke nebuloze pričaju, bave se jezikom, bave se, ne znam, načinom spoznaje, to je još bilo i ranije. Sada je to potpuno, ima neki Michel Onfray, ovaj, Francuz, jel da, Francuzi su vrlo poznati, jel da, pored Nemaca, kao veoma inteligentni, vispreni, bistri ljudi koji su, jel da, tretirali vreme u kome živimo, i on govori, ja sam, kaže, krajnji levi neoničeovac, i kaže, ja sam, ovaj, kako on to rekao, kaže, ja sam ovaj krajnji egoista, kaže, mi smo egoisti, mi podržavamo egoizam, i kaže, ovaj, apsolutno je bitno samo telo, ugoditi telo, prosto nisi svestan da li se čovjek zafrkava u stvari, da li je to neka parodija, što bi možda onda bilo i zanimljivo, ali ne, on vrlo ozbiljno priča o tome. Znači, apsolutno ne brak, apsolutno ne potomstvo, samo veze privremene, pozit, on je ozbiljan čovjek, ozbiljan mislioc, mislim od mlađe generacije, ali on mrtav ladan to priča. Znači, samo zabavljanja i ukoliko neka devojka se više veže za njega, momentalno to seći u korenu i nalaziti drugu, biti slobodan, koptica na grani i tako dalje. Liberalizam. Onda neki drugi, jel da, malo zbiljniji, tako. Oni, drugi odlaze u depresiju. Vide, kao Zygmunt Bauman, recimo, on je, duduš, on je star čovjek, on je nedavno preminuo, ima 100 godina. Poljski jevrejn, veoma pametan, između ostalog on je sad pao na pamet. On je tako dobro istretirao vreme u kome živimo. Ali on je potpuni poraženi mislioc. Znači, on nema nikakve rešenje. On je samo konstatovao da je loše i tako je otišao u smrt. I tako povlači u depresiju sve koji njega čitaju. Šta meni vredi što sam ja sve lepo video, pa na kraju krajeva ja to vidim. Ali meni treba odgovor, čoveče, meni treba pomoć. Oni nemaju pomoć i nemaju odgovor. Znači, Slavoj Žižek, čuveni sada, naš tu ovaj, komšija i rođak Slovenac, on govori, cilj filozofije je, jel da, ovaj, da postavlja pitanja. To sam isto pomenuo nekoliko puta, ali to mi je tako fenomenološki ovaj, glupo. Pa čekaj, sad ti misliš da smo mi sve debili ovde? Da mi ne znamo, da mi nemamo svojih pitanja, nego da ti trebaš da nam postavljaš pitanja. Pa čovečanstvo je puno pitanja, nama su potrebni odgovori. I nemoj, molim te, ne zamajavaš svojom teorijom da su potrebna pitanja, da mi ti postavljaš pitanja u tvojoj knjizi. Daj mi jedan odgovor, egzistencijalni jedan odgovor od koga će mi biti dobro u životu. On se sad vraća Marksu, pa sad je moderno ponovno iščitavanje Marksa, za Boga. Nismo ga baš najbolje shvatili. Pa ponovo, sad ćemo, uskoro ćemo možda ponovno iščitavamo i Hitlera. Možda ga nismo najbolje shvatili. I da ne pričam koga još sve. Čujem totalni poraz zapadnog intelekta i ozbiljnosti. Znači, očigledno današnje svetske liberalne elite žele da Evropa izgubi u potpunosti svoju samobitnost i identitet.
A Evropa, koja je bila kolevka misli intelekta i ostala je kolevka kao takva, ona se pretvorila u svoju tragikomičnu karikaturu. I to stvarno tako jeste. E sad opet malo domaćeg tla i malo nedavnih političkih događaja. Znači, poslednji izbori u Srbiji pokazuju da živimo u diktaturi mediokriteta i lažne elite. Narod, nije samo elita kriva, vrhuška, narod je pokazao da nema političku zrelost i svest, a političari da nemaju moralnu zrelost i savest. Znači, svet postaje, ništa ovde novo ne izmišljamo, ali prosto sabiramo, eto, malo družimo se. Znači, svet postaje moderno globalno selo, bolje reći seljaštvo, jer selo kao takvo, u selu žive seljani, a u seljaštvu žive prostaci. I vrlo često sam među seljanima nailazio na veliku gospodu i vrlo često među građanima nailazio sam na seljačine i prostake. I danas vidimo zapravo da je svet sa svojim liderima kojima je stalo samo do ispunjenja ličnih pohota i skrivenih svojih perverzija, da su to samo u stvari postmoderni prostaci. Eto, da im damo malo to, da to zvuči kao nekako. Oni nisu prostaci, nego su za Boga postmoderni prostaci, a zapravo i jesu. Postmoderni prostakluk. I to je, nažalost, savremena kultura. E, pošto sam odužio, aj sad uđemo u drugi deo, koji će biti kraći, jer je mnogo jednostavniji. Znači, istina je jednostavna. Laž je komplikovana. To sam zaključio. Od malena sam istraživao. Nije mi bilo dovoljno, jer sam vidio da oko mene ljudi razmišljaju samo o stomaku, onome što je sa strane stomaka i onome što je ispod stomaka. Mene je zanimalo ono što je iznad stomaka, ovdje. Tu, iznad moga srca. To me najviše zanimalo. A to je duh ljudski. I, naravno, budući u to vreme u komunističkoj Jugoslaviji, u komunističkom Beogradu, svega je bilo, nije bilo pravoslavlja, i zaglavljivali smo svoje jadne mlade nosiće u daleku istočnu kulturu, bavili smo se jogama, meditacijama i kojekakvim glupostima, i verovali smo, jel da, da tu ima nečega, ali u stvari nije bilo ničega. Tako da, uvek sam tražio, ali sam shvatao, ulazio sam ja u te daleko, pa jedan, ne znam kako su oni tamo zvali, patrijarsi neki njihovi, ne znam ja, u budizmu, hinduizmu, pa jedan izmislio ovo, pa drugi izmislio ono. I sad tako te vodite i ložite, što kažu mangupi. Sve misliš, sad si ti na kraju da spoznaš istinu i nikada ne spoznaš. U tome jeste, i to su milijardu nekih varijanti, nekih konstrukcija i nekih ideja. Mislim, hinduistička filozofija i uopšte njen panteon, to je nešto najmaštovitije na svetu što postoji, ali gde nema nikakve istine, samo jedno teško zamajavanje. Ali kad sam otkrio pravoslavlje na onom Manhattanu, a onda duboko ušao u njegovu onom Brooklynu, ja sam bio zaprepašten koliko je to sve jednostavno u stvari. I zaista, kad ti pogledaš ozbiljnu pravu umetnost, ne treba tu mnogo mazanja, mnogo svega, nego samo jedan impuls čistote umetničkog doživljaja u tom trenutku, njegove duše, njegovog uma, njegovog osjećaja za lepotu i sklad i harmoniju. Čim je to nešto nabacano, čim je tu gomila nekih formi, nečega, naravno ima i toga, to je već komplikacije, već te manje zadržava. Ta jednostavnost nekako pleni. I to je ono što mene zaplenilo u pravoslavlju, a opet, pa neopisiva lepota i snaga i sila i prava sloboda, prava liberala koju sam tu doživeo, me zaprepastilo i oduševilo. Znači, drugi deo je, kao i drugi deo naslova ovog predavanja, je duhovni život mladih. Dva pitanja. Da li duhovno život uopšte ima? I drugo pitanje je, da li mladih uopšte više ima? Mladih ima u smislu po broju godina od rođenja. Jer mladost u suštini nije stvar broja godina od rođenja i fizičkog zdravlja,
Mladost je stanje duha. To nam je svima jasno. S obzirom na to da danas duhovnog života gotovo i da nema, ili ga ima, ali u raznim deformisanim i stoga lažnim oblicima, mladih je sve manje. Ali ima, kao što sam rekao na početku, svet je naseljen i prenaseljen depresivnim starcima, starog i umornog duha, samo mladim telima koji uveliko razaraju bolesti. Jer to su takozvane psihosomatske bolesti. Znači, čovjek može biti beskrajno fizički zdrav, imati dobru genetiku, sve, ali ako on živi loše duhovno, ako je njegova psiha opterećena, psiha, duša, ona je u stvari srž života. Duša rukovodi endokrinim sistemom, a endokrini sistem, žlezde sa unutrašnjim lučenjem, organizuju kompletan život i organizam. Kada je nebo, kada je vreme na nebu duše, uzburkano, maglovitno i mutno, duša nema snage da rukovodi svojim organizmom, svojim endokrinim sistemom i onda dolazi do poremećaja. I dolazi do takozvanih psihofizičkih bolesti. Znači do bolesti koje dolaze od, koje su psihogene, koje nisu organogene, koje nisu od organizma, koje nisu od hemikalija, koje nisu od bakterija i raznoraznih mikroba, nego od poremećene psihe. I zato vidimo gomilu mladih bolesnih ljudi koji su rođeni od zdravih roditelja, ali se oni razboljevaju jer su im duše umorne, stare, opterećene i bolesne. Znači, zaključak je da je duhovnost u današnjem zapadnom svetu u krizi, nikada dubljoj i opasnijoj. Ali naravno, to ne treba da bude razlog za depresiju i očajanje, jer prava duhovnost postoji, prava kultura postoji i to treba da bude podsticaj za borbu i pronalaženje prave duhovnosti. Jer, ponavljam, ona postoji mnogo realnije od svega ostalog. Znači, to je ona prava realnost, to je onaj pravi reality, show, predstava, događaj. Kao jedan božanstveni teatar, liturgija na čelu sa pričešćem i isto tako, beskrajno važno, znači liturgijski ciklus sa četiri važne stavke, to je ispovest, znači kad ulazimo u crkvu na prvo mesto, naravno pod uslovom da smo kršteni, ukoliko nismo, prvi pokreti, prvi koraci su da se krstimo, odmah zatim ako smo u braku, nismo u crkvi venčani, da se venčamo. Znači, postali smo članovi crkve. Zatim, ispovest, da bi krenuli da se čistimo. Zatim post, isto tako, da bi bili postojani, a ne nepostojani, mi smo u postu, koja je suština posta, biti postojan u životu i postojan na putu ka Gospodu Bogu. Vidite kako srpski jezik fenomenalno to ovo spojio. Da li je to stvarno tako ili se slučajno desilo, ne znamo, ali ja mislim da je tekako nomen est omen, što kaže znake, ime je znak. Zaista, onaj koji čovjek koji posti, koji ima hrabrost i snage za to, on je postojan u svemu. Onaj koji ne posti, on je nepostojan. On je nepostojan, kaže, šta imaš ne? Nepostojan čovjek. I treća, znači, stavka, bitna, ako uzmemo te četiri da smo rešili brak i krštenje, znači post, odnosno ispovest, post, redovno pohađanje liturgije od početka do kraja, suštinski reality show, znači suštinski životni događaj u našem životu, aksiom našeg života, aksis, vertikala, horizontala je naš duševni život, emocije, estetika, radosti, ljubavi zemaljski. Vertikala, znači liturgija sa krunom, a to je pričešće. I to što češće. Znači, naš patrijarh je rekao i vaseljenski patrijarh je rekao, odnosno složili su na zadnjem saboru na Kritu, da ne postoje više, sad će naravno ziloti svi ostali da graknu na mene, ali ne postoje više ekstra postovi. Prošlo je to vreme. Ne u smislu da nisu potrebni postovi. Posti se sreda i petak. Posti se četiri velika posta. Ili kao na Svetoj Gori što rade, postimo i večer pred pričešćem. Znači ako se pričešćemo nedeljom i subotu uveče nećemo baš namrsimo, redovno se ispovedamo,
živimo hrišćanski i pričešćujemo se nedeljom na liturgiju. A to su to veliki sveti oci, ne iz davnih vremena, nego iz skorih vremena govorili. Često pričešćivanje, a uopšte i u rana vremena kad se brat ili sestra iz određene crkve nisu se pričestili nedelju, dve, tri dana, prezbiter ih poziva i kaže, brate, sestro, o čemu se radi? Šta se dešava s tobom? Šta se ne pričešćuješ? To kako bi neko dolazio u restoran, viđemo se, često idemo na ručku i on sedi. Ti sa pravom ga pitaš, si bolestan, nešto nije u redu. I prosto možeš da ga i prekoriš. Znači, to nije dobro čoveče. Umrećeš, razbolećeš se. Umrećeš i razbolećeš se duhovno ukoliko se ne pričešćuješ. Nekada za vreme komunizma, dok su ljudi retko i krišom išli u crku, pričešćivali se jedan put, dva put, tri put godišnje, pa pop kaže, ajde, kad je već došao, ono barem za posle jedno 7 dana na vodi, pa danas toga nema potrebe. E sada, nalaze se ljudi, ja ih ne osuđujem, to je jedna revnost. Bolje biti revnosta nego potpuno rastavljen. Ali moramo priznati da oni kad kažu, znate, pa nije to dobro oče, kako vi to vi što govorite, ako se čovjek često pričešćuje, njemu će to postati svakodnevnica, običaj, nekako izgubit će taj smisao. Može to da bude. Ali postoji drugi pristup tome. Ako ja znam da se ja pričešćujem često, ja ću tako i živeti. Svakako ja nikad neću biti dostojan da se pričestim. A veoma je velika opasnost ukoliko taj neko ko se pričesti 3-4 puta godišnje i njemu je rečeno, jel da, da kad se da pričesti da je ta dostojan, e ta, tek tad nije dostojan. Znači kad misliš da si dostojan, znaj da nisi dostojan. A kad prilaziš ko pokislo pseto, svestan svojih grehova, ko onaj carinik, a neko farisej, e tada neće izgovoriti reč, ali Bog te prima. Jer ne možemo nikad biti dostojni. Ali tad te Bog prima jer vidi tvoje smirenje, vidi tvoje skrušeno srce. Srce skrušeno, smerno, Bog neće odbaciti. Kao što peva David. Pa prema tome, pričešćivat ćemo se često, ali ćemo tako biti svesni da se pričešćemo često i živet ćemo kao to, kao takvi. Kao u ratu. Znaš da si u ratu, znaš da si na frontu, znaš da pripucava stalno i stalno si spreman. Nećeš biti spreman svaki treći dan, jer ćeš sutra ujutru da izgubiš glavu. Moramo biti spremni, moramo živeti tako, pričešćivati se i primati Gospoda Boga živoga u sebe. To je znači jedna strana našeg duhovnog života, taj liturgijski ciklus, a s druge strane našeg duhovnog života, isto tako je beskrajno važno, a to je naše privatno kućno molitveno pravilo, koje kao, sve su to kao neke duhovne energetske stanice, kao one, to sam prekjuče pričao u Bileći, pomenut ću i ovde, prosto moram malo se ponavljam, jel da ja nemam takav kapacitet da u roku 3 dana držim ti potpuno različite predavanja, a to mi se baš sad zapalo. Znači, prosto ne može se izbeći, a da jednostavno mi moramo da jednostavno budemo spremni na to da se pričešćujemo i da se molimo i da živimo hrišćanski redom. Znači, moramo da imamo taj pristup da se redovno molimo ujutro i uveče. Znači, to je pravoslavlje, odnosno originalno izvorno hrišćanstvo. Ne možemo naći ni jedan drugi put osim kroz taj. Znači, na taj način mi uzlećemo sa dva krila. Liturgijski ciklus i svoje privatno molitveno pravilo. Kućno pravilo koje je jako važno. Znači, ujutru i uveče obavljamo i kao te energetske stanice, znači, nedavno sam bio u Berlinu, i tamo sad je to modern svet, imaju električne automobile i ima naravno benzinskih pumpi, ali ima tih električnih pumpi. I stane čovjek, uključi tamo, akumulira se koji na kraju kraja mobilni telefon ide dalje. Znači, nama je naša crkva, naša molitvena pravila, su naše energetske stanice gde akumuliramo energiju i idemo dalje. Ukoliko automobil preskoči jednu benzinsku pumpu ili tu energetsku električnu stanicu, on eventualno može da drugi, ako preskoči drugu, gotovo je, staje. Tako i mi. Ako krenemo u životu da preskačemo liturgiju, post, ispovest, sve ono što nam nalaže. S druge strane, kažem, ajde dobro, danas spavam i se ne mogu da ustanem da obavim to. Provlačit ćemo se jedno vreme, ali onda polako stajemo, gubimo energiju i ne možemo dalje da napredujemo u životu. Znači, nama je potrebna ta božanska energija. Ne možemo bez nje. I zato je pravoslavlje nama tu dato da bi se napojili, išli dalje i da bi drugima širili tu pozitivu, tu radost. I da bi stvarali onu pravu popularnu kulturu, onu pop kulturu, ali jednog
preobraženog, zdravog naroda. I samim tim će ta kultura biti preobražena i zdrava. A ne ona bolesna kultura, isprazna, koja od supe, od konzerve za supu pravi umetnost. Ne, mi ćemo umetnost praviti od, ne od konzerve za supu, nego od Hristovog lika, od lika njegovih svetitelja, od bogorodičenog lika. Pa ćemo se malo i proširiti, zašto da ne? Evo ja se bavim nekom umetnošću, pa sam malo stupio. Bavim se nekom modernom pravoslavnom umetnošću. Može i to. Tu je simbol krsta, simbol hrama. Može tu mnogo da se napravi jedna lepa sinteza, da se omladini ponudi i da se zna, da se kaže, pravoslav je široko. Nećemo samo da kopiramo ikone, ali naravno moramo prvo biti mnogo bazirani u pravoslavu da bi sebi dali slobodu. Znači, to je ta prava popularna kultura koja će imati prave siže. Imaće simbole večnog spasenja, večnog života, a ne simbole prolaznog, vremenog i smrtnog. I naravno, mi nismo svesni kakvu sreću imamo što smo rođeni na ovom tlu jugoistočnog pravoslavnog Balkana, jer kako god da je tu siromaštvo u odnosu na materijalno bogatstvo zapada, toliko je bogatstvo u odnosu na duhovno siromaštvo ostalog nepravoslavnog sveta. I sada smo, znači, u velikom i svetom vaskršnjem postu, pitanje je ko ga drži, koga ne drži, sad to u ovom trenutku nije važno, mada je to beskrajno važno. Ja vrlo često volim da kažem, ja negde duboko u suštini kao čoveka, sad na ulici, ne govorim o spasenju i nekom da kažemo sad o duhovnosti, ozbiljnoj, ali ja o tri čoveka, jedan je musliman, drugi je jevrejin, treći je hrišćanin, mnogo više poštujem onog muslimana koji drži svoj halal i onog jevrejina koji drži svoj košer od onoga hrišćanina koji ne drži svoj post. Jer on drži svoje, a mi ne držimo svoje. I to je onda duplo golo, to nije ništa. A imamo suštinu, imamo kristal, imamo istinu, a oni nemaju, pa je se drže ljudi. I opet, negde na njih, i Bog i na njih pogleda, jer vide se trude, jadni. A tek koliko na nas možda pogleda, kad mi imamo potpuni protokol za pristup njegovom veličanstvu, a to je pravoslavlje. Potpuni, čisti, jedinstveni protokol. Imamo tačku A i B. A je ja, B je Bog. Kao u geometriji. Između dve tačke postoji samo jedna prava. Sve ostale su krive. Ta prava je pravoslavlje. Sve ostale su krive. Koje, neću da ulazim kuda vode. Znači, sada smo u velikom svetom postu i koliko smo mi zapravo svesni kakav je to period godine, šta on znači i koja je njegov smisao. To, naravno, sada na kraju ovog predavanja nije tema, jer je to tema za mnoge tomove knjiga, za mnoga predavanja i to ćete svakako, ukoliko neko od vas ne zna, siguran sam da ne znaju baš svi to ćete vidjeti sa svojim sveštenicima, sa svojim igumanima obližnjih manastira, sa svojim episkopima, sa svojim braćom hrišćanima koji su malo upućeniji od vas i to je beskrajno važno i potrebno. I naravno, danas, hvala Bogu, za razliku od vremena kad sam ja bio tinejdžer i mlad čovjek, kada nije bilo ničega iz pravoslava, bilo je svih mogućih raznoraznih filozofija i pravaca, a pravoslav nije bilo. Danas mi nemamo opravdanja, na srpskom jeziku imamo jako puno prevedenih i grčkih i ruskih autora i svih drugih i sirijskih i samo Bog zna kojih sve pravoslavnih svetitelja i beskrajno je važno, znači, da barem jedan deo izdvojimo od interneta, Facebooka, utakmica, koje kakvih drugih zabava, ajde, sve je potrebno. Neću budem fanatik. Moramo živjeti u ovom vremenu. Ali sve da propustimo kroz prizmu pravoslavlja i da odvojimo jedno vreme da se napajamo svetotačkom literaturom, svetotačkoj mudrosti koja je beskrajna. Znači, kada smo u molitvenom pravilu, kada usmeravamo svoj um i duh ka Bogu, mi se obnavljamo. Mi akumuliramo silu i osjećamo radost, slobodu, vrlo često vrlo uzvišena stanja, ne uvek, ume postoje suvi periodi, ali to ne znači treba da prekinemo. I vrlo slično tome, iako to nije molitva, iako to nije nespada molitva na pravilo, kad čitamo svete oce, isto tako ti tekstovi su pisani pod uslovom da su blagosloveni određenom pomesnom crkvom, ti tekstovi su puni duha svetoga, jer su pisani duhom svetim i vrlo ume biti slično osjećanje terapeutsko
psihoterapeutsko sećanje i čitanje Svetih Otaca. Jer zapravo moje spasenje, moj povratak u život od jednog upropašćenog, izdrogiranog, bolesnog mladog čoveka, ne baš toliko izdrogiranog, ali više zaštićenog životom u Njujorku i u Beogradu, mene su Sveti Oci spasli. Nikola Velimirović sa njegovom knjigom Religija Njegoševa, gde više mnogo govori o univerzume Bogu nego Njegošu, i Sveti Nil Sorski, koji govori o molitvi i umno-srdačnoj molitvi i sihazmu, mene su oni uveli i iščupali me iz Novog Vavilona, iz smrada, iz kloake, iz svetske kloake, što Njujork u suštini negde jeste, zajedno sa Amsterdamom i takom mnogim tim nekim rupama svetskim, gde mi mislimo da su to neki centri kulture, ove lažne kulture, koje vode u suicid. Zato, nikada to ne mogu zaboraviti, ta vremena i te svete oce koji su me iščupali, koji su mi objasnili, koji su mi otvorili krmeljave, zalepljene već oči, potpuno, znači gledao sam samo nekim drugim organima ovaj svet očima, ne, progledavši, a onda, posle toga, provevši 20 godina u krvavoj borbi i zadnjih 5-6-7 godina, evo, datum je valjda da to iznosim iz sebe, tu radost, spasenje i svega toga, ne ono konačno spasenje, jer ja, naravno, svi mi možemo, ja na prvo mesto večeras, da napravim neki smrtni greh koji mi može pomrsiti konce po pitanju spasenja, ali znam da mi je Gospod oprostio grešnu mladost, jer mi je dao radost, koju želim svima vama, i tu ljubav koju sam doživeo, i za koju ću utrošiti ostatak svoga života i svoga grla,